I pozdrav ljudi, dobrodošli u Serbian PC. Danas ćemo raditi specijalan 100 subscribera. Igrat ćemo GTA San Andreas i prelazit ćemo nekoliko misija. Ja sam ovo gledao na internetu, svi su to snimali, pa sam ja to danas skinuo tu igricu, pa sam odlučio da snimam. Kao što sam rekao, snimat ćemo nekoliko misija, pa biti to. Došli smo do 110 subscribera do 1500 pregleda, što je odlično. Vi me pratite na ovom kanalu, lajkujte video, šerujte, subscribeujte se i tako da to. Snimat ću još nekih igrica, teo sam prvo da snimam GTA Vice City, ali pošto je bolji ovaj GTA, to sam odlučio da snimam. I idemo sada do svoje kuće pa ćemo da krenemo da radimo misiju. Ja sam ovo bacio više puta i prešao sam sve misije, pa sve su mi igrice dosadile, pa sam opet onda ovo skinuo. Op, prošli smo sad kuću. Jo ljudi, to je to, sad ta naša kuća. Idemo ovdje. Ova prva misija, dobro, to je lagano. Idemo biciklima. Ukucamo oružje. Krećemo. Op, pali smo, sada udarali smo na kola. Ajde brže. Dobro, stići ćemo ga. Odavno nije došao klip zato što sam bio bolestan pa nisam mogao da snimam. I evo sad mi malo bolje i rešio sam da snimim ovaj klip. Tako da. I evo sad ću taj klip. Op, izgubit ćemo helte. Evo, ukucali smo sada helte. Ne prate nas više oni. Ja, ljudi, stigli smo ovdje drugi. I sada se vraćamo kući i to je ta prva misija. Samo bez veze. Nije nešto misija, ali nema veze. Ja ovaj put znam na pamet. Zato što sam više puta igrao ovu igricu, kao što sam rekao. Idemo oko ovoga. Što je sad? Aha, dobro. Idemo ovuda. Opa. Nisam navikao da vozim biciklo. Volim vozim kola ili motor. Čekaj, gdje sad treba, vajte vamo, da? Sada će opet oni da me prate. Sad nema ih još. Oni sad treba da me prate, ali nema ih sad. Opa. Gdje je sada onaj? Ja da moram da dođem do njega. Stvari da me vidi da bi došao vamo. I ovo ide. Jo ljudi, to je prva misija. Sada trebamo da sačuvamo, da uđemo u svoju kuću i da odigramo još jednu ili dve misije, ne znam sad tačno.
Dobro. Ovdje se prvo ne dobijaju pare, ne znam zašto. Ali možda se ni ne dobijaju. Ja ovdje kao što je to moja kuća. Idemo da sačuvamo. Da. Prva. Idemo na misiju. Evo ga, Riders se zove misija. Nisam... To jest ne sjećam se ove misije kad sam je radio. Sad ću da vidim koja je. Vi mi pišete u komentarima da li još želim da snimam GTA San Andreas. Ja ću snimati. Idemo sada mestimo frizuru pa u pizzeriju. Gdje ćeš u kola, bre? Vidi. Ajde, čiča, šišaj me. Na ovu. Može ta. Nije bitno koja je frizura. Bitno sam da uđemo tu. Da uzmemo sad. Da pričam sad sa ovim. Uzet ćemo neko oružje. I otićemo u pizzeriju tamo. Ajde bre. Ajde više. Dobro, ajde. I evo ga. Gdje ćemo ovu pušku. Idemo ovdje sad da kupimo picu. Ja vidite, to je to. Restoran taj. Kupit ćemo tu sad picu. Znači ovdje dođe da uperi pištolj u ovoga što radi ovdje. Dobro. Gotovo je. I sada ulazimo u kola i idemo do kuće. Home kuća. Ljudi, vidite kako ja ne znam to da vozim. Ja, ljudi, završili smo ovu drugu misiju. I ljudi, idemo da sačuvamo. Ajde. Ljudi, idemo da nađemo sad neki motor. Ići ćemo još malo ovako po gradu. Evo uzet ćemo bicikl.